ste gledate specijalnu emisiju koja analizira situaciju u Ukrajini i Rusiji. Posebno događaje posle pobune grupe Wagner i odlaska njenog vođe Prigožina u Belorusiju. Govorit ćemo i o tome da li je prva žrtva te pobune general Surovikin, koji je u subotu pozvao Prigožina da obustavi pobunu, ali mu se od tada gubi svaki trag. Gosti emisije su pukovnik i savjetnik u Srpsko-ruskom centru Majak Sreten Egerić, urednik portala Fakti Đuro Bilbija i novinar Lista politika Marko Lakić. Milica Damjanović preneće najvažnije izjave, Sara Stanković objave na društvenim mrežama. Hvala vam što ste ovdje, dobrodošli u program i dobro večer. Dobro. Evo, vraćamo se za 10 minuta. Gledajte televiziju Vesti, verujete li da je New York Times u pravu kada se poziva na anonimne izvore Američke obaveštajne službe da je general Sergej Surovikin bio obavešten da će da izbije pobuna Wagnera? To je citat iz novina. I vi sad to pročitate i šta kažete? Ja to pročitam i začudim se. Zašto? Pa znate šta? Ako je Surovikin bio obavešten, onda je verovatno bilo obavešteno i pola ruskog ministarstva, odnosno ministarstva odbrane Ruske federacije i pola generalštva. Mislite, ako znaju američki obaveštajci, znaju ruski? Ma, naravno. Mislim, to je još posebno, pošto je to New York Times plasirao, oni su inače poznati po pouzdanim i neproverenim informacijama. Moguće je, naravno, da je general Surovikin bio obavešten, ali veze ne funkcionišu u vojsci tako. Nego kako? Tako funkcionišu da vi, kada nekog pozovete, ne možete da obavite razgovor sa njim, a da neko drugi ne može da prati taj razgovor. A posebno to je ono što vreme piše na telefonima, izvode, pazi neprijatelj, sluša. Tačno, ono što piše na telefonima, pazi neprijatelj ili prijatelj, sasvim je sve jedno. Ali sigurno je da takva vest ne bi mogla da prođe nezapaženo i neprokontrolisano od strane Ruske federalne službe bezbednosti. Možemo mi da mislimo o njima šta god hoćemo, ali je to ipak služba bezbednosti koja se nalazi u vojsci koja nije još uvek hrabro pobegla iz Ukrajine, kao neki što su pobegli iz Afganistana, kao neki što su pobegli iz Vijetnama, kao neki što su pobegli iz Somalije, a imaju 14 agencija raznih koje su namenjene za bavljanje obaveštajnim ili bezbednostnim aspektima, što se tiče samo oruženih snaga. Da li je to Surovikinu generalu možda rekao neko od njegovih poznanika koji je kod... Pa ako mu je, ako mu je lično preneo poruku kao kurir. Dobro. Znači, ako mu je lično preneo poruku, onda postoji mogućnost da je samo on znao za to i niko više. Ako mu je rekao kao prijatelj? Razumete šta kažem. I kao prijatelj i kao neprijatelj. Znači, lično. Vi prenesete poruku od gospodina Bilbija meni. Dobro. On zna poruku, vi znate poruku i ja znam. A vi posle kažete, rekao mi srećno. Ali postoji jedno staro pravilo u službama bezbednosti i obaveštajnim strukturama. Dobro. Na žalost ili na sreću, ja sam završio nešto od te škole u bivšoj Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. I postoji pravilo. Ako zna jedan za neku informaciju i to prenese još jednom, koliko ljudi zna? Svi. Ne, 11. A 11. Tako da, to je moj odgovor na pitanje da li su Surovikin i Prigožin zajedno kovali zaveru ili pobunu. Da je to tako bilo, verovatno bi bilo angažovano i ljudi iz ruskih oruženih snaga, redovni. Zamislite, molim vas sada, da nekome, da ste još u službi, da pišete izveštaj nekome. Recite nam prvih 5 rečenica tog izveštaja, a u vezi sa ovim događajem. Šta se tamo desilo? Šta se tačno desilo? Da. To je sad jako teško da vam odgovor na to. Na to pitanje znaćemo odgovor za nekih 15 do 20 dana. Na šta sumnjate vi? Pa vidjet ćemo kada se pripadnici Wagnera budu vratili svojim porodicama. Ne znamo tačno gde su im porodice stacionirane, znate.
U Wagneru imate sem, kako oni kažu, pripadnika kriminalnih grupa i tako dalje, kojima je obećano da će biti pomilovani ili abolirani za kriminalna dela ako budu učestvovali u operaciji. Imate i pripadnike oruženih snaga redovne, koji su zbog finansijskih sredstava, koje su enormno veće nego u ruskim oruženim snagama, napustili službu u ruskim snagama. Da li je to ministarstvo unutrašnjih poslova u službi bezbednosti, u oruženim snagama i tako dalje, i pristupili Wagneru. Malo pre smo komentarisali pancir. Pa šta mislite, ko pilotira sa avionom Su-24 koji radi za račun Wagnera? Ne, ko je obio apoteku ili ko je obio trafiku? Ne. Ko rukuje sa protiv vazduhoplovnim sistemima? Neko od tih kriminalaca? Pa ne. Da, ali dobro, tačno 24 sata emitovane vezde Surovikin uhapšen, mediji iz njegovog pojavljivanja u subotu kada se obratio Prigožanu i savjetovao mu da obustavi tu njegovu pobunu, nisu mogli da zaključe da li je pojavljivanje bilo voljno ili pod prinudom. A šta vi kažete? Kako je bilo? Ja sam uveren da čak i ako je nešto počelo kao takozvani Prigožinov metež ili začetak oružane pobune, koja bi onda išla kako Putin ocenio, i ne samo on, prema građanskom ratu, pa se sve zaustavilo na nekoj tamo zadnjoj ili pretposlednjoj crti ispred provalije. Ja mislim da je to sve, čak i ako je tako počelo, jedna složena ruska specijalna operacija, a ne pokušaj državnog prevrata. Tako se prevrati ne izvode. Taj takozvani Prigožinov metež, on možda ima neku daleku istorijsku paralelu sa takozvanim Kornilovskim metežom iz septembra 1917. godine, kada je general Lavr Kornilov ili Kornilov krenuo na Petrograd sa namerom da osujeti dolazak na vlast boljševika i da Rusiju zadrži na kursu koji je ona bila uzela u februaru 1917. Ali on je bio krenuo sa tri kolone na Petrograd. Međutim, to je pod okolnostima koje nisu bitne za ovu emisiju bilo osujećeno i onda je on završio kao jedan od vođa takozvane dobrovoljačke bele armije i posle imao sudbinu koju je imao. Dakle, tako nešto se dešavalo već u istoriji. Ali to nije ovo što smo videli, a mnogo je važnije ono što nismo videli, što ne znamo i što ćemo tek saznavati. Vidjet će se kako. Ovo uopšte, kako kažem, nije to. Kornilov je prvo bio glavnokomandujući u trenutku kad je krenuo da to izvede. Prigožin daleko ispod toga. Naravno, on je bio na čelu jedne ozbiljne vojne sile, koja je, kad je bila na svom vrhuncu, imala verovatno pod oružjem brojno stanje dve armije Srbije. Imala i artiljeriju, i PVO sisteme, i avijaciju. I to je bila verovatno do zauzimanja Bahmuta možda najbolja jurišna vojska na svetu. I neki su čak govorili da je Prigožin, iako on nikakav nije ni vojnički genije, ni vojno obrazovani čovek u pravom smislu, da je pokazao kako treba da izgleda moderna ruska armija u budućem sad vremenu, od Bahmuta pa nadalje. Dobro, ali molim vas da se vratimo na Surovikina. Ukoliko je tačno da je on uhapšen? A prvo nije tačno da je uhapšen. Zbog toga što je odabrao stranu Prigožina tokom pobude, to je navod sa zapada. Šta nam govori to što je on uhapšen, a ne Prigožin? Prigožin je amnestiran. Pa prvo, Surovikin nije uhapšen. Kako to znate? Pa recimo, njegova ćerka danas izjavila da je njen otac na svom, što bi se reklo, radnom mestu. Njegova supruga je prethodno rekla takođe da je s njim sve
sve u redu. Neko bi očigledno voleo da je, recimo, Surovikin uhapšen. Inače, Surovikin je jedan jako složen čovjek. Ja ne kažem da on možda neće biti uhapšen. Ovo sve će se možda i završiti nekim kadrovskim tumbanjima, pomeranjima u vojsci, u nekom državnom aparatu od srednjih nivoa pa naviše, jer ova operacija, a ja tako vidim, ona između ostaloga, po mom mišljenju, izvedena radi u funkciji mogući potrebnih promjena, ne prosto samo kadrovskih, nego i korekcija daljeg toka pristupa vojnoj operaciji u Ukrajini, reorganizacije u vojnom vrhu. Nemojte zaboraviti da je Putin nekoliko dana pre 24. juna govorio da na ključna komandna mesta u celim oružanim snagama treba dođu ljudi koji su se pokazali u ratu u Ukrajinu, u realnim uslovima, koji nisu se pokolobali, nisu se uplašili, nisu kalkulisali, govorio o parketnim generalima i tako dalje. Mada to parketni generali ne mora da bude uvredljivo ni za koga, ni diskvalifikujuće, jer je Rusija od raspada Sovjetskog saveza do Ukrajine praktično pravila i imala mirnodopsku armiju. Dobro, ona jeste ratovala nešto u Siriji i tako dalje, ali ovo je u suštini prvi njen ozbiljan pravi rat. I ona u tom ratu, bez obzira na sve, a složena je priča i o tom ratu, ona je sasvim solidno ratovala sa političkim ograničenjima koja su proizvela neka dejstva koja su zbunila mnoge, ali recimo samo od 4. juna, od kad je krenula ukrajinska kontraofanziva, takozvana, Ukrajinci su po procenama njihovim i zapadnim imali negde oko 13,5, bezmalo 14.000 poginulih do sada, znači od 4. juna, a Sovjetski savez je za svo vreme ratovanja u Afganistanu imao malo manje od 15.000 poginulih. Ali 4 dana pre početka ukrajinske kontrofanzive, 1. juna ove godine, vi pišete tekst za vašu politiku i dajete sledeći naslov. Zašto Putin prašta greške karijeriste i tenkiste koji su krivi za neuspeh rata u Ukrajini? Ko je karijerista, ko je tenkista? Karijerista je ovaj gospodin sa turskim poreklom. Otac mu je odatle, majka mu je iz ovih krajeva gde se ratuje, Šojgu. A Prigožin je tenkista. To je bio, da kažem, njegov vid rod vojske. Želim sad da dodam dve stvari. Prvom sagovorniku, kad se govorili da je neko bežao iz Afganistana, aludirali ste na Amerikance i Sovjeti su pobjegli iz Afganistana. Dobro, ali lako ćemo to. Vrlo je bitno, mislim, izvijem se. I kad kažete mirnodopska armija, zaboravim se da spomenete dva rata u Čečeni, gde su Rusi strašno nastradali. Izvijem, to nisu bili koga pravi ratovi. Ako vi mislite da rat u Čečeni je bio pravi rat, onda ne znam šta je ovo. Ali nećemo ulaziti. Rat je kad je protivnik ispred vas i sve je front i sve je legalni vojni cilj ispred vas, a nekad ratujete na svojoj teritoriji, to nije pravi rat. Znači, kada ceo puk uđe u grozni nastroj, to nije rat. Kao što je ova specijalna vojna operacija. Zašto bi bitno to sada da objasnimo, a ne to kako ste vi znali da su ta dvojica upravo krivi? Vidite, nisam znao ja. To zna svako ko upravo proba da se rastereti te dogme da je u Rusiji sve super, da je sve savršeno, da sve funkcioniše. Zašto sam spomenuo ta dva gospodina? Jedan je 10 godina, 2012. na čelu Ministarstva odbrane Rusije, je li tako, ministar vojni, drugi na mestu generalštaba. Jedan i drugi su formirali rusku vojsku u ovom stanju kakva je ona se nalazi danas u Ukrajini. Oni su formirali i usmerili rat u kom će pravcu ići. Ja imam, dosta sam imao zamjerke vezano za privatnu vojsku, angažovanje plaćenika u ratu. Ja sam to od starta bio kritikovao. Mnogi su govorili da je to sjajna ingeniozna ideja. Međutim, ono što je Prigožin rekao, ja bih sve stao iza toga. Iz jednog prostog razloga, kada on priča, par dana pre toga on je rekao, kaže, rat nije pravedan i rusko društvo neće preživjeti ako i deca bogataša ne uđu u taj rat. Kad sam pisao taj tekst koji ste govorili, on je dva dana pre toga rekao, spomenuo i rekao vodstvo u Kremlju da su oni bednici. Znate, snose moralnu odgovornost za totalnu propast ruske vojne sile, jer znate kako, ona se održava. Front se nije srušio. Ali, ne zaboravite, Rusija je u ovaj rat ušla da izvede svoje namere koje je imala, koje nije uspela mirnodopske da završi. Nije uspela u tome. Nije ušla u Kijev, birala je mesto, vreme. Njene najbolje jedinice su nastradale, istopljene, da tako kažem, na ulazu u Kijev. Povukli su se.
Povukli su se i sa desne obale Dnjepra. I ratuje se. Znate, znate kako, Rusija je danas strašno izolovana. Putin koji sačeka koliko dana da bi se uopšte obratio javnosti. Putin koji kaže narod nije bio uz Vagnerovce. Nije tačno, u Rostovu na Donu pogledajte snimke. Narod je bio uz Vagnerovce. Zato što oni tvrde da ovaj način ratovanja koji košta Rusiju ekonomski i u životima nije dobar. I ako niko u Rusiji ne sme da stavi prst u čelo i da kaže ta dva gospodina od 2012. godine vode rusku vojsku. Ta dva gospodina su potpuno prećutala da ruski tenkovi imaju suštinsku grešku. U savremenim uslovima ratovanja ruske kupole i ruski tenkovi više nisu adekvatni. Više niko posle ovoga neće hteti da kupi ruski tenkovi. Doćemo i dotle. Da zakomplikujemo još Surovikinom. On je bio ugledan i sposoban general koji je zbog uspeha u Siriji, on je dobio taj nadimak Armagedon. Imao razloga da bude nezadovoljan jer je na neki način bio smenjen 12. januara ove godine. On je bio postavljen za jedan od tri ili četiri zamenika, koliko. Ali da li je moguće da jedan takav prekaljeni borac može da učestvuje u zaveri protiv vojnog vrha? On zna te ljude, on zna njihove domete, zna da će teško pobediti. Ja lično ne verujem u to, ali pazite, on je, činjenica, kontaktira i komunicira sa Prigožinom. Sada da kažem da, kad kažete da zakomplikujemo, on je načelnik vazduhoplovstva, on je vazduhoplovac. Poginulo je najmanje 39 Rusa u tom neredu, samo vazduhoplovaca. U onom avionu, tako isturenom kobanom mestu, poginuli su najviši ruski vojni, kako se zove, oficiri, koji su trebali tu situaciju da prate sa tog isturenog kobanog mesta koje je bilo u vazduhu, koje je oboreno ruskim PVO sistemom. Da li su oni to oteli, da li je njima neko dao taj sistem, i ostalo, nije oboren jedan avion. Gde su izginuli svi ti, da kažem, operateri, ja tako da se izrazim. Izginule su posade helikoptera za elektronsko nadziranje, ometanje, jurišnih helikoptera. Mi ne možemo da govorimo da to, da kažemo, eksces. To je puč, da neću da kažem revolucija. I sada da kažem nešto, vi ste to dobro postavili pitanje. Na kraju Prigožinu je data amnestija da ode u drugu zemlju, a sada će ogovarati, recimo, ovde na terenu, da li su oni, sad će tu da se vrći neka istraga, da li su oni bili za ili protiv, da li je neko nešto znao ili nije. Šta je suština? Putin je davno trebao da smeni kompletno vojno rukovodstvo i da dovede oficire koji su želi dokazivanje pod broj 1. Jednostavno, u vojsci uvijek imate taj bitan moment, jer tako i oficire koji su bili na terenu i imaju to borbeno iskustvo. Nastavit ćemo da vidimo kako se cijel ovaj događaj komentariše. Krenut ćemo ocenama sa zapada. Od kako je okončana pobuna grupe Wagner, najviše ruski generali se nisu pojavljivali u javnosti, to piše Reuters. Agencija primećuje da se šef ruskih oružanih snaga Gerasimov nije pojavljivao u javnosti, ni na državnim televizijama, kao i da se ne spominje u saopštenju Ministarstva odbrane od 9. juna ove godine. U javnosti nema ni generala Surovikina, koji je zamenik komandanta ruskih snaga u Ukrajini. On je poslednji put viđen za vikend kada se pojavio na videosnimku na kojem je apelovao da se zaustavi marš ka Moskvi. To javlja agencija iz Londona, a šta saopštava Milice Moskva? Portparol Kremlja Dmitrij Peskov je, odgovarajući na pitanja novinara o tome gde se nalazi general Sergej Surovikin, preporučio da se kontaktira Ministarstvo odbrane, napominjući da predsednik Rusije Vladimir Putin kao vrhovni komandant sarađuje sa ministrom odbrane i sa načelnikom generalštava. Preporučujem da kontaktirate Ministarstvo odbrane. Nemam šta da kažem o Surovikinu, pored onoga što je već rečeno na ovu temu. Što se tiče svih strukturnih jedinica u okviru ministarstva, molim vas da kontaktirate ministarstvo. Kao što je rečeno, od završetka pobune privatne grupe Wagner, Surovikin se nije pojavljivao u javnosti. Inače, New York Times je objavio da je Surovikin unapred znao za pobunu, kao i da ruske vlasti proveravaju da li je on bio saučesnik, dok je portal Moscow Times objavio da je Surovikin uhapšen. Dobro, i sada kada novinari pitaju portparola celog Kremlja, šta je sa ovim generalom, on kaže obratite se Ministarstvu odbrane. Pa kako, naravno, vi znate da je to nekako sumnjivo. Nije mesto nadležno za Surovikina, nego ministar odbrane. Postoji, gospodo, postoji subordinacija. Pričamo o raspadu sistema. Znači, ako želimo da dokažemo da je sistem u raspadu, onda bi Peskov otprilike trebao da zna gde se nalazi Surovikin. Što bi on trebao to da zna? To u opisu njegovog radnog mesta? Nije. Najbolje bi bilo da su pitali Gerasimova. Surovikin je počinjen Gerasimovom. Drugo.
Neko ko drži na kolenima automat nije sigurno pod prinudom doveden da kaže to što je rekao u kamere i u mikrofon. A to je bio general Surovik. Moguće je da su mu dali prazan automat ili bezudarne igle, recimo, ili ima toga. Dešava se to, znate. Dešava se. Ali se to dešava u nekim drugim armijama. Dešava se u nekim drugim armijama. Žao mi je, bila mi je namera da donesem knjigu Bitka za Moskvu. Dobro. I da pročitam pismo nemačkog poručnika koji piše svom tati, ocu svom, generalu. Prepričajte nam. Pa prepričat ću vam. Dragi moj oče, sve je gotovo. Vide se zidine Kremlja. Upravo sam video naše nove tenkove koji se pripremaju da marširaju Crvenim trgom. Sve je gotovo, mi smo pobedili. Dobili smo rat. Tako je napisao ocu. Tri dana posle toga na njegovom lešu je nađeno to pismo, a Nemci su bili odbačeni jedno 150 km od Moskve. Zašto mi je to palo sada? Zašto mi je to palo? Pa znao sam da će priča otprilike da ide u ovom pravcu. Znači, dragi naši Rusi, evo, pošto je na frontu nema nikakvih bitnih događaja, najbitniji događaj je smutnja, kako Rusi kažu, smutnja ova koja se desila, da li je tu samo Prigožin ili još neko iz vrha vojske, to ćemo videti. Da li je ruska specijalna obaveštajna operacija, i to ćemo videti. Zato sam rekao, sačekamo 10, 15, da, ajde, 2 do 3 nedelje, da vidimo gde će se dislocirati pripadnici Vagnera koji sa preksutrašnjim danom neće potpisivati ugovor sa ruskim oružanim snagama. Ne zamerite nam, ali verujem da naše gledalce interesuje odmah sada da saznaju što više detalja u vezi sa ovim. Ali da li je moguće da je pobuna dobar način da se sprovede čistka u ruskim redovima ili u bilo čijim redovima? Ovakav način postupanja može da se iskoristi da se sprovede čistka. Na kraju krajeva, ajmo sad malo da popričamo o nekim drugim stvarima. Znamo, Rusi su katastrofa, oni su pred rasulom, front u Ukrajini, samo što se nije raspao. Ko to kaže? Pa ja znam recimo da su pojedine državne ustanove i pojedinci iz državnih ustanova u Srbiji i medija naručili catering za 14 časova pre neki dan. Čekali su da se javi iz Moskve da je Putin pao, da je ubijen. Znam da su pripadnici neki, nažalost, naših struktura, koji treba da brinu o našem narodu, sa uživanjem primili vest kako je počeo građanski rat u Rusiji. Nikakvog građanskog rata ljudi tamo nije bilo. Odmah ćemo da napravimo paralelu. Ja stvarno nisam nikada bio u Francuskoj, ali imam ujaka u Parizu. U poslednjih 3 meseca ne francuski policajac, nego francuski žandarm i francuski vojnik ne smeju da kroče u nekoliko njihovih, oni to oblast, arondisman, ili tako zovu, pa, delova Pariza, ne smeju da uđu, ne smeju da se pojave. Šta je to? Vi mislite vjerojatno na Saint-Denis, ali kakve to vezimo sad sa Rusijom? Ja se izvinjam što sam vraćao. Mislim, zašto pa ne znam, pričam? Evo, truli zapad je propao, svi ćemo da... Čisto pričam zato što... Pa jednostavno ne ide tako, izvinjam pa, se. Pa znam, ja ne razumem kako to ide, vidim da bolje razumete to od mene, pa objasnite nam šta se to dešava u Francuskoj. Znači, pravimo paralelu. A kakve veze ima Francuska sa Rusijom? Pa ima. Je, pa ne znam, evo, vi imam da ima, ima Francuska veze velike sa Rusijom. Čuo sam da u 7 dana ne smije da uđe uveče, zato što će sve Peugeot da izvrnu na opačke i da zapale to. Mislim, ili u Marseju. To jednostavno ne ide tako, mislim. Znate kako, pa, evo jednom sestru koja je lekar u Parizu. Tako ne ide, mislim, ovako se da... ne izvodi državni udar, gospodine. Ovako se ne izvodi državni udar. Ja se tu slabo slavim. Ovako se ne organizuje pobuna. Pa, da, organizujete pobunu, krenete na Moskvu i stanete ispred 200 km ispred Moskve. Šta ste radili? To je ono tipa, e, ja ću sad da vas razbijem i onda pobegnete iz kafana. Još jedan citat. Kada načelnik glavne obaveštene službe Ministarstva odbrane, Budanov, kaže da Prigožinovi plaćenici više neće učestvovati u ratu protiv Ukrajine, da li to znači da su oni jedino sada dobrodošli u Belorusiji?
A onda gledamo danas satelitske snimke, takođe zapad, izvor da se prave nekakvi ogromni kampovi 200 km od granice sa Ukrajinom, a na teritoriji Belorusije, da to navodno radi Prigožin. Šta je istina od svega toga? Prvo, ko je više Kiril Budanov? Da li je živ? I on sad. Da li je živ? Pojavili se snimci na kojima različiti snimci, znači kadrovi verovatno sa istog događaja, recimo jedna žena sa njegove leve strane i neki dvoje, troje sa njegove desne strane, ali na tim snimcima koji znači su snimani, ne znam, nija kadrovi, u razmaku od minuti ili pola minute, nije važno. Jedino Kiril Budanov stoji potpuno identično na tim snimcima, ali potpuno identično. Čak su nabori na njegovoj maskirnoj uniformi potpuno isti. To je nemoguće ako nije neka nameštajka. Prema tome... Pa dobro, ali to bi u profesionalnom programu za obradu fotografije bilo lepše urađeno. Da li je on poginuo ili ozbiljno povređen u ruskom raketnom udaru na centar Ukrajinske vojne obaveštene službe koja se nalazi na jednoj adi kod Kijeva u Dnjepru, ili nije, mi to ne znamo. Ali vrlo je moguće da se veštačka inteligencija koristi da se simulira da je Kiril Budanov živ, da funkcioniše i tako dalje. Isto to važi i za Lužnoga. Tako da ako neko baš ono nema neko veliko pravo da govori o Surovikinu, o Prigožinu, o Wagneru, onda je to verovatno ukrajinski general jedan i drugi. Oni su izgubili u ratu za Bahmut najmanje 50.000 vojnika. 50.000 vojnika. Pa znate šta je 50.000 vojnika? Koliko armija Srbije ima vojnika danas? Ne govorimo o ukupnom vojnom stanju, jer ima tamo i činovnika i kafe kuvarica na kraju krajeva, opsluge civilnog personala i tako dalje. Oni su to izgubili samo u bici sa Wagnerom za Bahmut. Prema tome, veliko je pitanje ko je u ovom ratu dosadašnjem uspešan bio, ko je bio neuspešan. Ja mislim da je Rusija bila ograničeno uspešna, možda ne onako kao što su bili proglašeni ciljevi specijalne operacije na početku, ali Rusija u poslednjih nekoliko meseci u suštini uništava ukrajinsku vojnu silu i vrlo uspešno u suštini uništava. Pritom ima 7 do 10 puta manje gubitke, iako je ona napadala. Sad Ukrajinci prvi put napadaju i imaju ogromne gubitke. Ogromne gubitke imaju. A inače, samo da kažem, da ne bude nejasno za nas, one koji nas slušaju, kolega Lakić je govorio malo pre da je Rusija izgubila kod Kijeva. Rusija nije izgubila ništa kod Kijeva. Rusija je napustila Kijev i to je jedan od grehova koje je deo ruske javnosti i stručne i ove šire javnosti zamera svoje vlasti, što je napuštanje Kijeva i Černigova uložila u pregovore koji su vođeni u to vreme u Carigradu i čak su Ukrajinci bili parafirali sporazum sa Rusijom i to je bio Putinov gest dobre volje da se Rusija vojska povuče odatle. Jesu svi živi od tih koji su parafirali to? Jedan Ukrajinac nije. Njega su njegovi ubili ko psa na ulici bez suđenja, bez optužnice, bez bilo čega. I to je prosto tako. Sad se trenutno ratuje i ratovat će se verovatno još jedno dve nedelje, prilike na ovaj dosadašnji način. Ukrajinci će verovatno da napadu i pošto 11. počinje samit NATO u Viljnusu, do tog samita oni moraju da pokažu neki uspeh, bilo kakav. Evo, Washington Post je objavio pre 2-3 dana. Ako budu ovako realizovali cilj koji im je dalo njihovo rukovodstvo da vrate Ukrajinu u granice kojima je bila 1991. da će morati da ratuju još 16 godina, a Seymour Hersh je izračunao da će to isto realizovati za 117 godina. Znači, neće realizovati nikada. A samo da ne ode nam razgovor predaleko od ovoga Sergeja Surovikina, samo da kažemo,
Prvo, Sergej Surovikin da je realno učestvovao u, ajde kažemo, metežu ili, što ja kažem, specijalnoj operaciji, a možda u ovom delu, u smislu specijalne operacije, i jeste učestvovao. Mi to ne znamo. Mi ste u pobuni ili u specijalnoj operaciji? Moguće da učestvuje u specijalnoj operaciji, a ne verujem da je učestvuje u pobuni. A kako je moguće, recimo, da uđe, ne znam, koliko hiljada ljudi u grad, veliki grad, koji se zove Rostov na Donu, gde se nalazi sedište ruskog vojnog, južnog vojnog okruga i štab specijalne operacije u Ukrajini. Kako je moguće da bilo ko priđe tom štabu ono kao da ide da bere ljubičice? Kako je moguće? To nije moguće. To mora da bude deo neke igre, velike igre i nekog ozbiljnog dogovora. To tako ne biva. Dobro, a da li vi mislite sada... Hoću ovo da kažem. Vrlo je moguće da je ova operacija izvedena da bi se zapadna agentura osvetlila u Rusiji, pa i na delu ukrajinske teritorije, sve do Kijeva, da kažem, i u ovom delu koje kontroliše Rusija. Vrlo je moguće da je Rusija htela da istera na čistac svoju petu kolonu. Svoju petu kolonu. Pazite, idu tenkovi, ide oklopna tehnika prema Moskvi. Možda mislite kakvo je uzbuđenje bilo, evo, čujem da je bilo i u Beogradu, ja to nisam registrovao. Možda mislite kakvo uzbuđenje bilo u Kijevu, u Vašingtonu, u Berlinu, u Varšavi, pa i u delovima Moskve. Evo, dolaze, u smislu, dolaze naši. Predsednik Državne Dume, Volodin, i lider partije Pravedna Rusija, Mironov, već su zatražili da se napravi cela analiza ko je napuštao Moskvu u ta dva kritična dana, ko se radovao, ko je s kim bio u kontaktu, koje su veze bile proradile i tako dalje. Tako da je moguće, moguće da je neko hteo na ovom specijalnom operacijom da predupredi realni pokušaj državnog udara u Rusiji. I da je ona na taj način osujećen. Da li ta opasnost sada preti Belorusiji? Da li je taj koji je problem, više nije na teritoriji Rusije, nego Belorusije, koji je opet najvažniji saveznik Rusije? Pričate o Prigožinu. Tako je. Prigožin će da pobegne preko granice u Poljsku, tako što će Zapad vjerojatno da organizuje da prebegne u strahu za svoj život, ili će da padne kroz prozor. Mrtav jezik, samo mrtav jezik ne govori, on je vrlo vruć krompir i ovo je samo bilo jedno rešenje da se smire strasti. Ja moram priznati da je vrlo originalno, ali isto tako pokazuje priličnu nemoć Putina. Ja želim da kažem ovu stvar i da ne ulazimo, ne želim da većina stvari koju čujemo ovde, to su sve nagađanja. Da li će ovo, da li će ono, nedostaje samo još knoj, peta kolona KGB i one kape sa plavim obodima koje su nosili u Staljinovo doba. Želim da kažem jednu ovu stvar. To nije... želim da objasnim moje gledište. Ako niko ne postavi pitanje i ne preispita, Rusija definitivno ide ka propasti. Ja nisam čuo da iko pravio žurke u Beogradu, naručivao roštilj, ali ću vam reći ovako, mi kad smo bili razgovarali, naš poznanik, možemo tako da kažemo iz Sremske Kamenice, pošto smo shvatili da poznajemo, imamo zajedničkog poznanika. Njegov sin studira ekonomiju, sjajan jedan dečko, rekao i kaže, ne shvatam, inače veliki rusofili, kaže, ne shvatam šta se deša, oni ratuju kao da se trude da ih što više izgine. Ja, koliko znam... Koji su oni? Rusi, govorimo o Rusiji. I hoću da vam kažem, nebitan je više general Armagedon i sve ostalo. Suština je, u društvu postoji veliko nezadovoljstvo zbog ovog rata. Mi nemamo, Rusija je vrlo centralizowana, vi nemate informacije. Mi možemo da pratimo njihove, kako se zove, kanale, informisanja, ali to je vrlo onako kontroliše država. Ja kada sam u petak uveče napisao tekst šta se dešava u Rusiji, meni je prva informacija stigla sa Meduze. To je jedan opozicioni njihov kanal, da kaže mediji. Mene su odmah napali kako ja prizivam revoluciju, to se kasnije i desilo, shvatilo. Jer ako se nešto završi sa mrtvim ruskim vojnicima, generalima, to ne možemo da kažemo da je to eksces ili da je to neka specijalna vojna operacija. Pravo da vam kažem, ja ne mogu da zamislim, evo reći, aj sad ovako da probamo da prenesemo na Ameriku, da koja kaže, evo, da bi tamo nešto u Afganistanu uradili, ajde sad tamo recimo na Okinavi da doborimo 4-5 naših aviona ili nešto i kažem, to će sada naš neprijatelj da pomisli kako mi radimo nešto potpuno drugačije. To možda odgovara
Staljinovom dobu, kad je Staljin mogao da pobije sve od reda što je hteo da pošalje u Sibir, pa mu je trebalo 2 godine da dovede vojnike da bi to uspeo, što, o čemu vi govorite kod Moskve. Dobro, ali da vas pitam, koji je mogući scenario sada? Da li Wagner može da zameni beloruske vojnike sada? Kako može da zameni, mislim, da kažem nešto? Naravno, pa za novac. Za novac. Ali šta bi oni tu radili? To je opravdanje toga da sve zapadne agencije danas emituju tu satelitsku fotografiju i kažu ovo je mesto na samo 200 km od granice sa Ukrajinom, gde, a ukupno 300 km do Kijeva, gde je Prigožin i Wagner prave nekakav kamp. Ajde ovako sad da postavimo hipotetičke pitanje. Možda su Rusi smislili jednu ingenioznu priču, kako će sada sve njih da pošalju tamo, pa će onda oni opet da napadnu tamo gde su bili 24. februara prošle godine. Hipotetički moguće. Dobro. Ali ja pravo da vam kažem, ne mogu da verujem da, ja ne znam da li su to mala deca u vrtiću koja se jednu i kaže, aj mi da probamo da uradimo nešto što nismo uspeli tada, pri čemu smo imali faktor iznenađenja, imali smo najbolje jedinice koje su izginule, koje su se istopile tamo oko tog, u predgrađima Kijeva. Znate kako? Sve to moguće, ali ja jednostavno, znate, to je kao da mala deca prave neki plan i kažu, aj mi sad nešto da skiciramo i da napravimo. Odnosno, ajde da probam. Za nekoga ko poznaje istoriju. Evo, za trenutak biću, ne govorimo o nacističkoj Nemačkoj, nego o jednoj vojnoj sili koja kaže ovako. Povuklo se Romen iz Afrike da bi skratio, kako se zove, linije, zato što mu je komplikovano da preko Sicilije, preko Tunisa šalju tamo gorivo avionima kojim svaki dan obaraju Amerikanci i Britanci sa Malte. I onda kaže, evo, mi smo, pa smo se povukli čak i iz Italije. Evo, povući ćemo se i sa Balkana, povući ćemo se svugde, ali, znate kako, to je prolazilo u Berlinu dok je Goebbels vodio ministarstvo informisanja. Na terenu to jednostavno nije išlo tako. Znači, hoću da kažem jednu stvar. Bojim se da u ruskom društvu nema preispitivanja i vraćam se na početak na ona dva gospodina Šojgu i Gerasimova. Ubeđivali su svet da imaju najbolji tank na svetu, to je bila armata. Na kraju smo doživjeli da Leopardi, sad će i Challenger, gleda sad gledao taj snimak, iako je to nebitno u potpunosti, znači su oni stigli u Ukrajinu. Ubeđivali su nas da imaju najbolje avione, to je Su-57, govorili su da je bolji od Raptora američkog i da je sve. Na kraju nema ni jednog tog aviona. Na kraju ne smiju ni da prelete u onom aerodromu koji su bombardovali, to je avijacija strateškog dejstva, tako? Pre uoči rata oni su recimo znali da lete s onim avionima Tu-160 koje su inače kupili od Ukrajine. I recimo letali su do Venecuele i nazad i to je sve, ruski mediji su prenosili, kaže, eto opet ruske avioni lete preko Atlantika. Ali gde su ti avioni, recimo, evo na ovoj mapi, da dođu i da sruše apsolutno sve mostove preko Dnjepra, gde su tu da sruše apsolutno sve pruge i da ako ništa drugo, da spreče dotur pomoći na prvu liniju Ukrajine. Imate li vi odgovor na ovo pitanje? Možete. Naravno. Ovo sa čemu kolega Lakić priča, to je jedna, onako, kako kažem, pojednostavljena... Ne bi shvatili gledoci, zbog toga isključivo. Pa ne bih podcenjivao pamet... Ja sam tako kao novinar naučen da ovde svako treba da razume. Ok, u redu je. Vidite ovako. Prvo, danas je objavljeno, možete pogledati na internetu, postoji snimak, kako ruski tank T-80, modernizovani, na 9,5 km, praktično na krajnjoj tački svog mogućeg dometa, uništava Bradley. Na 9,5 km. Zašto Rusija... A inače možete pročitati posljednji tekst. Ali Bradley nije tank. Nije bitno. Bitno. Ja je kažem Bradley, nisam rekao tank. Dobro. Izvinite. Dobro, ja sam želio da naglasim. Pa nemojte da mi podmećete da ja ne znam da je Bradley nešto drugo, a ne tank. Vidite ovako, znači, ako neko misli... S kojim ciljem se objavljuje ta informacija? S kojim ciljem se objavljuje ta informacija da je jedan tank uništio jedno lakše borbeno vozilo američko? Pa ne sa namerom da se, ne znam, nije kardinalno menja slika ovom ili onome, ali pročitajte recimo u poslednjem broju Forbesa, pročitajte koliko je oklopne tehnike zapadne uništeno samo kod mesta koje se zove Mala Tokmačka. Da. Pogledajte samo, petina tenkova i oklopnih vozila koje su dobili uopšte sa zapada i mesecima na tome vežbali. I to kažemo sad, ruska armija je slaba. Da li je to ovo mesto kod reke u centralnom delu? Ne, to je takozvani Verjomovski izbočina ili istup. To je ovako tu negde, ne može se vidi, nemate to označeno. To je na Zaporoškom pravcu. Da, možda recimo ono tamo gde piše Zaporoška oblast, pa možda ona je vrh iznad toga. Možda to, otprilike, tako bi trebalo da bude. Razumete? Znači, tu su izgubili za samo 2 dana.
izgubili petinu svega što su dobili. I sad su oni, Rusija je u problemu, Rusija propada, Rusija samo što nije, kolega samo što nije izgovorio čuvenu našu ovu, da kažem, koja je stigla i kod nas, uzrečicu, treba Rusija se pokaje za svoju strašnu prošlost i tako dalje. Ja to nisam rekao, molim vas. Ne, ja kažem samo što niste izgovorili. Ali nisam, nemojte mi putirati nešto što nisam rekao. Ja kažem samo niste, meni fali sa vaše strane to. Ja imam pravo da mi fali. E, gledajte, sad, izvinjam se. Apsolutno se slažem sa vama vezano za tu tehniku, ali ne možete, vidite, gledajte, ako neko prećuti da T-72 koji je osnovna šasija tenka koji Rusi danas koriste, ima dole sistem za punjenje i da njegova oklop, čak i sa reaktivnim oklopom i sa onom štorom koji znači je tako zavesa, ne može da se odbrani i pošalje tu vojsku sa takvim sistemom u rat. Ta je pravo da vam kažem, znači, vidite, vojna posada tenka neće se boriti, nego će napustiti to kako misli da će da izgine. Imamo vremena, samo bih... Dajte, završim, kako možete vi se vratiti na to svoje. No, ali nemojte mi potirati ono što nisam rekao, molim vas. Ne, samo. Da vam kažem. Rusija ne uvodi u, vi ste rekli, nije uvela armatu u borbu, ne sme da uvede Su-57 i tako dalje. Ovo za Rusiju, ukrajinski rat, ukrajinsko vojište, to je samo jedna faza rata sa Sjedinjenim Američkim Državama i NATO paktom. I Rusija svoje najbolje sisteme, ni ono sve što može, neće da pokaže u ovom ratu. To čuva za mogući nastavak koji će biti veliki rat Rusije sa NATO paktom. Rusija neće uvesti i namerno ne uvodi, nije joj potrebno da uvodi ni armatu, čak ni masovno T-90 proriv, ni svoj najbolji borbeni avion, niti tu stratešku avijaciju o kojoj vi govorite. Tu 160, da. Molim, samo malo. To njoj nije potrebno i bila bi glupa, a oni tamo ipak nisu toliko glupi koliko bi voljeli u New York Timesu ili, ne znam, u Pentagonu, vrlo dobro znaju. Zašto je Blinken rekao, zabranio da komentarišu takozvani vojni prevrat u Rusiji? Zašto? Zato što im ide dobro. Ne, nego zato što ne ide dobro. Samo da kažem, u prilog moje teze da je ovo verovatno specijalna operacija. Nemojte da mislite da samo Sjedinjene Države imaju patent na kombinacije u više poteza. Kako je, a nije bio Stalin u pitanju kod njih, kako je Roosevelt podmetno Pearl Harbor navukao Japance da ga napadnu, pomogao faktički da napadnu, da bi imao izgovor, to je opravdanje, da Ameriku uvede u drugi svjetski rat. Šta? Oni samo znaju to da izvedu. Kako su, da bi mogli da uđu u rat u Afganistanu, da bi počnu svetsko tumbanje za koje su bili zainteresovani pod firmom borbe protiv terorizma, kako su podmetnuli kule bliznakinje, sami su ih oborili. Ali čekaj, to su se pretpostavke. Nemojte se ljutiti, molim vas. Uzmite, pogledajte ozbiljnu literaturu. Amerikancima nemam neko visoko mišljenje. Ali, pravo ja imam kažem, visoko mišljenje. Dobro, ali hoću da kažem jednu stvar. Da su kompletno ovo, genijalci, samo oni na planeti to u to ne veruju. Ali sve vezano za Rusiju su pretpostavke s vaše strane. Nisu to, ne. Nemojte se ljutiti. Pa pogledajte, kolega Lakić, pogledajte ozbiljnu američku literaturu iza kule bliznakinje 11. septembar 2001. Iza Pearl Harbor, pa ćete... Ovako je ću razgovarati novinari, to je potpuno normalno. Vi kao vojnik, vidim da ste zamišljeni. Da. Podelite, prepričajte te misli našim gledalcima. Ovako, što se tiče, to je malo sad... teško, pa nije teško. Sve se te stvari, mogu da kažem, da jedan i drugi gospodin su u pravu. Nažalost, mi smo naseli na jednu provokaciju ili podmetanje. Nemojte da razmišljate o prošlosti. Prošlost više uopšte nije bitna. Razmišljajte samo o budućnosti. To stalno čujemo. Kogod nam dođe, bilo iz Evropske unije, bilo iz Sjedinjenih Američkih Država, bilo iz komšiluka našeg i tako dalje. Kakva prošlost? Zašto bi mi razmišljali? I stvarno ne treba razmišljati o prošlosti. Pa ja savjetujem Japancima da ne obeležavaju bacanje atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. To je prošlost. Savjetujem Amerikancima da ne obeležavaju 11. septembra. I to je prošlost. Zašto bi bili... Ajmo da budemo zainteresovani za budućnost. Savjetujem i Rusima i Nemcima i tako dalje. I nekim drugima koji su stavili tapiju i sebi odlikovanje prikačili da su samo oni žrtve Drugog svjetskog rata.
a nećemo ih imenovati ovdje. To je prošlo. Zašto bi, mislim, pričali o tome? Ajmo da se okrenemo u budućnosti. A inače, ti drugi su otvorili sezonu lova na svoje komšije. 1946. 7. i još i nisu prekinuli. Zašto bi pričali o prošlosti? Ajde da pričamo o budućnosti. Znači, ovo sve ima veze. Nećete verovati da 1908. godine, se kaže o čemu ovaj priča, 1908. godine nije došlo do sukoba između Nemačke i Francuske u Maroku. Samo zbog Srbije. Vidite gde je Srbija? Nema dole negde otprilike, tu kod vašeg stola bi bila karta Maroka. Samo poginuo je jedan Francuz. Jedan francuski državljanin je poginuo u Kazablanci, u Neredima. I Francuzi su okupirali pola Maroka. Nemci su odmah uputili dva svoja bojna broda prema Agadiru. To je vrhunac krize između Austro-Ugarske, aneksione krize takozvane, između Austro-Ugarske i Srbije. Austro-Ugarska je molila Nemačku da ne ulazi u sukob, jer ona nije u tom trenutku bila spremna da uđe u sukob sa Rusijom i sa Srbijom. Pričamo o nečemu što se dešavalo pre vek i po. Zašto to ne može da se dešava i sada? U pravu su i jedan i drugi gospodin. Moje lično mišljenje da je ruska i država i vojska još daleko od raspada, da će se mnogi načekati i moraće ponovo da poručuju. Ja ne znam da li ste vi čuli ili niste, ali evo, ja vam kažem da znam lično neke ljude koji su poručivali catering, da će morati ponovo da poručuju catering. Ukrajinski predsjednik Zelenski očekuje da će njegova zemlja dobiti jasan signal o budućnosti u NATO. Šta kaže? Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je tokom sastanka sa predsjednikom Poljske Andrzejom Dudom i predsjednikom Litvanije Gitanasom Nausedom u Kijevu da očekuje da će Ukrajina na samitu NATO u Viljnusu u julu dobiti jasan signal o svojoj budućnosti u alijansi. Ako alijansa želi da bude moćna i ne vidi svoje postojanje bez Ukrajine, trebalo bi da dobijemo bar neki modalitet naše budućnosti u NATO, neke konkretne stvari. Ne govorimo o članstvu danas, razumemo da tokom rata ne možemo postati članica NATO, ali moramo dobiti uverenje da ćemo posle rata biti. I upravo to je signal koji želimo da dobijemo da će Ukrajina nakon rata biti članica NATO. Poseta predsjednika Poljske i Litvanije je još jednom potvrda snažne i pravovremene podrške Ukrajini, a posebno uoči samita NATO u Viljnusu. Zahvalan sam za vođstvo Varšave u stvaranju tenkovske koalicije i aktivno učešće u koaliciji boraca. A u razgovoru sa predsjednikom Litvanije Gitanasom Nausedom, ukrajinski predsjednik je zahvalio Litvani na odluci da kupi dva lansera NASAMS za Ukrajinu. Kako prenose mediji u Kijevu, danas su u nenajavljenu posetu Kijevu doputovali predsjednici Poljske i Litvanije. Da vidimo kako su komentari u vezi sa ovom temom. Saro, izvoli. Dešavanjima u Rusiji i Ukrajini. Sada ćemo pogledati video komentar. Rip Prigožin. Nije prošlo ni 5 sati od kad je Putin nastupio na javnoj televiziji gdje je rekao da treba sankcionirati sve špijune, vele izdajnike i izdajnike, pogotovo Wagner grupi, i eto sad su javili da je Prigožin eliminiran. Kako i koga je eliminirao, još to ne znamo, ali čini se da se tamo stvari jako brzo odvijaju. Vi nastavite da učestvujete u programu. Hvala. Hvala tebi. Podelite s našim gledalcima o čemu ste razgovarali sada. Ne bi to potpuno. Pa bitno je. Dobro. Moj mali dodatak na temu da Rusija samo što nije propala. Ali ja to nisam rekao. Ja mislim da samo Rusija ima dosta problema. Ja nisam rekao da je Rusija propala. Ljudi, ja sam ja to izgovorio jednog trenutka. Dobro, dobro. Mislim, molim vas. Nije zabranjeno samog sebe protumačiti. Pa sad se stvarno... Rusija je u maju, znači u prošlom mesecu, proizvela pod svim mogućim i nemogućim zapadnim sankcijama, a 11. paket Evropske unije odnosi se preti sankcijama i zemljama koje zadržale normalne odnose sa Rusijom.
Znači, čak idu sad ne više u odnosima Evropska unija, Rusija, Amerika, Rusija, nego idu sad i prema trećim zemljama. Znači, Rusija je proizvela 42.000 putničkih automobila u maju i proizvela 13.000 kamiona. Propada sigurno. Rusija je u prošloj godini, ratnoj godini, i ovo je ratna godina za Rusiju, otvorila 306 manjih, srednjih i velikih fabrika. 306. Ove godine imaju plan i već drže taj tempo da otvore svaki dan po jednu fabriku. Prema rečima njenog premijera Mišustina, Rusija u svoj tehnološki suverenitet će uložiti od pre mesec dana pa u narednih 2-3 godine 4 trilijona rubalja. Zašto vam je bitno da nam sve to kažete sada? Pa zato što hoću da kažem da Rusija, evo, u maju je imala tempo, stopu ekonomskog rasta preko skoro 5,5%. U Rusiji se, Rusija se generalno razdvaja od Zapada. Počeće od kraja sledeće godine, od američkih predsjedničkih izbora, počeće i američko razdvajanje, veliko razdvajanje od Kine. Znači, Kina i Rusija i taj deo sveta razdvajaju se od Zapada. I Rusija je shvatila da je uslov da se uspešno i ozbiljno razvija, da se odvoji od Zapada. Daj da citiram Aleksandra Dugina, koji je rekao na početku prošle godine, u aprilu, rekao da je glavni cilj specijalne operacije u Ukrajini, nije čak ni pobjeda u toj specijalnoj operaciji, nego je da se Rusija iz sebe iščupa Zapad kakav je on postao. Jer Rusija, u mnogi ljudi ozbiljni u Rusiji, danas govore da je Rusija jedina prava preostala Evropa. Da ovo što imamo kao Evropsku uniju napustilo je to što je Evropa bila vekovima i tako dalje. Znači, Rusija je shvatila, ako hoće ozbiljno se razvija, da ne bude uništena, da mora da se odvoji od Amerike, da mora se odvoji od Evropske unije, da ne bude njihova sirovinska baza, da mora da razvija svoju industriju, svoju nauku i Rusija, i da mora sama da postane geoekonomska zona u multipolarnom svetu, jer je to uslov da opstane i da se razvija. Stalin je to shvatio negde posle 1927. i 1929. godine je ušao u desetogodišnji program razvoja, gde je imao stope rasta koje nikada nije imao, ni Kina u svojim sad najboljim ovim prethodnim godinama nije nikada imao. Niko nije napravio to što je on napravio. On je shvatio da ako Rusija za tih desetak godina, to je Sovjetski savez, ne stigne industrijski zapad, da će biti uništena i počišćena sa geografske i političke karte. Jasno. Protumačite nam snimke se, ali da po koju Rusi... cenu pozivate se na Staljina? Vi ste čitali, ja sam ovako mlađe, dosta od vas i poštujem vaše iskustvo. Ja sam čitao Štajnera. Roditelji su mi rekli da pročitam Štajnera. Ja kad sam samo Štajnera, kad sam pročitao, nisam mogao da verujem šta su oni radili, kakav je to bio sistem. Samo da kažem, ako vi kažete da je to, ako vi kažete da je to realno, evo kaže vam, evo, Karlo Štajner, neka pogleda, svako može da pročita tu knjigu, jako debela jedna knjiga, koja opisuje koji je to bio monstruozni sistem i koji je progutao, nema šta nije progutao, i ako vi se na osnovu toga pozivate na taj ekonomski razvoj, to je prosto neverovatno, mislim. Samo da ja da dodam nešto. Evo, da se poziva na razvoj iz koncentracionog logora. Da vam kažem. Pa neverovatno. Već je utvrđeno da je dobar deo onoga što je pisao mnogo veći čovek nego što je Štajner, zvao se Aleksandar Solženjicin, da je dobroj meri krivotvorenje onoga što je tamo tada bilo. Niko ne spori i ne može da ospori da je bilo i koncentracionih logora i da je bilo represija i da je bilo svega i svačega, ali sve je multiplikovano i na kraju kraja imajte u vidu da je pametni Zahar Prilepin rekao, ima ceo knjigu veliku na tu temu. Gospodo, Staljin, to nije jedna misao. To su dve velike i strašne misli. I niko ne može da ospori da je industrializacija Sovjetskog saveza veliko, ekonomsko, industrijsko, kako god hoćete dostignuti. Da se vratimo, molim vas, na aktualne događaje. Mislim da je Tito znači pogrešio 49. za MIB. Šta su radili Amerikanci? Kako ste vi videli, molim vas,
Kako ste vi videli snimke, snimke kada Rusi, Rusi dočekuju Wagner u Rostovu na Donu? Kako vama ti snimci izgledaju? Ja sam video snimke kako Rusi ispraćaju Wagner iz Rostova na Donu. Ja nisam video snimke kako Rusi dočekuju. Bilo je još snimaka. Žao što nisam uspeo da dođem do tih snimaka, da vidim kako izgleda taj doček. Ali ruski građani su ispratili pripadnike Wagnera koji su utovarili tenkove na vučni voz, a nisu istovarivali sa vučnih vozova. Ulazili su u autobuse i odlazili aplauzom i sa zagrljajima. Zato što nije se ostvarilo ono što su neki očekivali od 2 sata, 3 sata ujutro po našem vremenu, pa do nekih 13-14 časova 24. po našem, po beogradskom vremenu. To je počelo u 10 uveče u petak. Znači, da, počelo je u 10 uveče. Ja kažem, nije se ostvarilo, nije došlo do građanskog rata. Nije došlo do pogibije nekoliko desetina hiljada ljudi. Što su očekivali? Očekivalo se na zapadu. Ja želim da kažem, meni je drago da su tu gospoda iz medija, nemoguće da ja sad kao pukovnik u penziji znam, a da niko iz medija ne zna da je ostavljen prostor u novinama bio da se štampa za 25. Da je uspeo državni udar u Moskvi i da je Putin... To već ne možete da znate. Dajte, fokusirajte se na Vojna. Da se mi fokusiramo na Vojna. U mojim novinama to je bilo. Ja da vas pitam, znači, bio sam noćni urednik 9,5 godina. Nećemo imenovati. Pa nemojte, u politici to nije bilo. Nisam rekao u politici. Dobro. Ja sam se obradio mali. Bio sam noćni urednik 9,5 godina i siguran sam da nije ni u Novosti. Sigurno, i u Novosti i u politici sigurno nije bilo. Dobro, mi smo onda na pravom. Sigurno nije bilo, a vi sad možete da... Razmislite u kojim se medijima radi. Da li će ukrajinskim novinama da bude ostavljeno to mesto zbog ove izjave predsjednika Zelenskog, koje je bitno drugačije od njegovih prethodnih izjava, a to je, on danas veoma jasno kaže da ne očekuje maltene ništa od tog samita u julu sada NATO i kaže da je, ja sam svestan... Kad je Stoltenberg rekao vrlo jasno, uslov da uopšte diskutujemo o ulasku Ukrajine u NATO je pobeda Ukrajine nad Rusijom. A kad će to biti? Nikada. Eto, da se tu apsolutno slažemo. Ali predsednik Zelenski kaže drugačije danas. On kaže da je svestan da nema ulaska u NATO dok traje rat u Ukrajini. Nemojte tumačiti, on ipak mora da priča i mora da veruje u te svoje stvari i da uberi ostatak Ukrajina, tako i taj NATO, da bi dobio dalje tu pomoć. Ja, možda jedina tačka gde ćemo se složiti. Mislim da se Ukrajina neće vratiti u predratne granice. Mislim da to treba da se reši na bojnom polju. Ovo nemoguće ostaviti u ovakvom formatu, jer to je bio jedan otvoreno pitanje, da kažem, problem koji će samo biti multiplikovan i iznedriti nove probleme. Znate kako, Zelenski može da priča šta god hoće, samo kaže, mislim da je poenta da Rusija se sve vrati na stanje kao što je bilo, nemoguće iz ugla Ukrajine, da deo njen teritorij ostane okupiran, i nemoguće iz ugla Rusije da dozvoli da se u njenom komšiluku dešavaju takve stvari. Jer Rusi ipak moraju da zaštite svoje stanovništvo tamo, jer zamislite sad da sad neko dođe u Moskvi, Putin ili njegov naslednik kaže, evo, vratit ćemo Krim, puj pike ne važi, ništa se nije desilo. To bi bilo ravno propasti. Ali ja ću da kažem jednu stvar, želim, što se mene barem tiče, da zašto. Ja se stvarno trudim da u tekstima koje ja pišem baratam činjenicama i sve što sam pisao na neki način je provereno, kasnije bilo se desilo. Ne znači što sam ja pametan, nego se trudim da budemo obazrivi u tome. Ja ono što govorim, nijednog trenutka nisam rekao da bilo ko u Srbiji želi propast Rusije. Rusija je naš saveznik koji smo mi vrlo emotivno vezali. Ali bojim se da na način na koji vodi rat i kako se ponaša, sve je dalje od te načina da eventualno pomogne Srbiji i da nam pomogne na neki način i da ćemo mi jednog trenutku morati da se osvestimo da Rusija, kad vi kažete, odvaja se. Ne znam gde se odvija, što znači mi ostavimo sa ove strane zavese. Onda moramo da stavimo pitanje gde će Srbija završiti i ko će biti taj gde ćemo mi u budući morati da tražimo neku pomoć, pa makar bila ona čak i simbolična. Kako vi vidite ovu izjavu predsjednika Zelenskog? Pa, Zelenski pokušava da obraća se uglavnom svojima, obrađuje njihovo javno mnjenje i obraća se onima od kojih sve zavisi. Evo, Orban mu je rekao ponovo, po treći put, mu je rekao da Ukrajina nije suverena zemlja,
jer u svemu od finansiranja do oružja zavisi od Vašingtona. I to je istina živa. A inače, kako Ukrajinci lažu, to verovatno svetski prvaci, možda samo može s njima se meri nesrećni Joe Biden, kad se izgubi potpuno. Njihova jedna televizija pre tri dana objavila da je zarobljeno, da su zarobili oni 50.000 ruskih vojnika. 50.000. I da Hajmarsi tuku već vojne ciljeve na Uralu. Pa dobro, to je nemoguće, to je neozbiljan izvor. Hajmars ne može dotle da dobaci. Ne može da dobaci. Mislim, da hoće. Ali kod Zelenskog, koga podržava Velika Amerika, Velika Nemačka, može. Kod ne može. Pa ne, ali to su neozbiljni izvori. Vi ste novinar koji ste bili u inostranstvu, radili u novostima. Znači, vi ne bi trebali da uopšte da uzimate za ozbiljno takvu mogućnost. Tako. Mislite, kao što su 99. rekli, oborili smo svaki avion. Mislite da ja ovo pričam zato što sam to shvatio ozbiljno? Ali neozbiljno uopšte citirati. Mislim da postoji da kažem... Kako neozbiljno citirati? Ako je to nešto što podržavaju Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države koje hoće da budu i dalje i na našem delu sveta, da znaju i od Srbije bolje šta je za Srbiju dobro, i od Bosne i Hercegovine, i od svih ostalih da znaju šta je za Srbiju i za Bosnu, recimo, Republiku Srpsku dobro. Pa između ostaloga, ovaj rat, ako sve bude u redu, vodi se i za to da više Amerikanci ne znaju bolje od Srbije šta je za Srbiju dobro. Ali ne vjerujem da se taj rat vodi zbog nas. To je nonsens. Ja ne kažem da sam... Mislim da, izvinjam se, ono što sam pričao o savezništu, evo, gde je ta najzapadnija tačka, te gde su sada Rusi, znači, evo, dvorit će koridor preko Odese, preko Moldavije, stići će dole u Prahovo i tu ćemo da imamo vezu sa Rusijom. Bojim se da Rusija sve dalje i dalje od nas. Kako mislite sve dalje? Pa dalje, zato što sebe izolovala na taj način. Kako će ona nama pomoći? Ne znam. Kako je Rusija sebe izolovala? Pa eno, ko je pokojni Berlusconi, nešto malo pre smrti je rekao, mi smo izolovali Rusiju, ali se ceo svet ostali izolovao od nas. Suštinski to jeste, ne. Nije bio naivan čovjek. Ali smo počeli da pričamo o NATO, pa molim vas, vi nam recite, da li je protivljenje Mađarske i Turske da Švedska ne uđe u NATO, da li je to postojano? Ili će te dve zemlje nešto dobiti za uzvrat ako na sastanku u Viljnusu daju zeleno svetlo za taj događaj? Pre dve emisije kod vas rekao sam, taj je u stvari Turska bila glavni, da kažemo, protivnik ulaska Švedske u NATO. Dobro. Ja sam onda rekao kako bude Erdogan istrgovao. Turci su poznati trgovci, stari trgovci. Kako bude istrgovao, tako će biti. Najvjerovatnije, što se Švedske tiče, Mađarska i Turska će staviti veto, odnosno neće dati saglasnost za njihovo priključenje sada na ovom sastanku u Viljnusu i ulazak u NATO. Što se Ukrajine tiče, mislim da će Poljska i pribaltičke zemlje sve dušno, što kaže naš narod, i svesrdno pomagati da i ubeđivati ostale članice NATO-a da podrže ulazak Ukrajine, bez obzira što to stvara i politički i vojni problem NATO-u. Dok će ove stare zemlje NATO, najverovatnije biti nezainteresovane za to, a naravno pojedine, kao što su već sam naveo Mađarsku, pa možda čak i Rumunija, Bugarska i Turska neće naravno podržati ulazak Ukrajine u NATO, jer bi onda dobili, i ovako imaju problem na svojim granicama, tek bi onda dobili ovaj veliki problem na svojim granicama. Da vidimo još jednu priču o oružju. Izrael je saopštio da ne daje gvozdenu kupolu Ukrajini, jer bi mogli da završi u rukama Irana. Šta kaže premijer Netanjahu? Izrael ne daje sistem protivvazdušne odbrane Iron Dome, gvozdenu kupolu ili drugo oružje kijevskom režimu zbog zabrinutosti da bi ono moglo da završi u rukama Irana. To je izjavio izraelski premijer Benjamin Netanjahu. Mislim da je važno razumeti da nas brine mogućnost da bi sistemi koje bismo dali Ukrajini dospjeli u iranske ruke. Teheran bi, ukoliko bi se to dogodilo, mogao da upotrebi izraelsko oružje protiv Izraela. Mi smo gusto naseljena zemlja. Gvozdena kupola obara rakete koje gađaju izraelske naseljene centre. Ako bi taj sistem dospeo u ruke Irana, milioni Izraelaca bi ostali bez odbrane i bili bi u opasnosti.
Reč je o PVO sistemu koji je razvila izraelska kompanija Rafael Advanced Defense Systems u saradnji sa američkim proizvođačem oružja Raftheon. Smatra se jednim od najefikasnijih sistema protiv raketa kratkog dometa. Priča o mogućoj isporuci gvozdene kupole Ukrajini je u javnosti od juna prošle godine kada je ukrajinski ambasador u Izraelu Jevgenije Korničuk rekao da je Kijev zainteresovan za dobijanje tog PVO sistema. Dobro, hvala ti. Kakav je to PVO sistem? Da li je on savršen, ali samo za izraelske uslove? Upravo ste dali odgovor na pitanje. A što se tiče gvozdene kupole, ona je pravljena i projektovana za presretanje raketa srednjeg i kratkog dometa, artiljerijskih projektila i minobacačkih projektila koji se ispaljuju iz pojasa Gaze, odnosno Južnog Libana, ili sa teritorije Sirije, ili možda čak i sa teritorije Egipta, tada je već na vlasti bilo muslimansko bratstvo u Egiptu kada je projektovana gvozdena kupola. Naravno, svako oružje ima svoje nedostatke. Gvozdena kupola, videli ste sami kako funkcioniše, to je u stvari jedan višecevni lanser protiv raketnih projektila koji se koristi za kinetičko uništavanje. On u suštini uništava direktnim pogotkom projektila. I veoma je efikasan protiv projektila ispaljenih iz sistema Grad ili sličnih višecevnih bacača raketa, artiljerijskih projektila starije proizvodnje koji nisu, ne spadaju u pametnu municiju, vođenu municiju i minobacačkih projektila. To su projektili koji se kreću malim brzinama. Znači, kad kažem malim brzinama, to je do nekih 1000 metara u sekundi. Sve je ovo lepo. Fino je ovo sad što smo videli i baš mi je drago da je ovo prikazano, čak i efikasnost dejstva, ali postoji jedan problem. U toku prošle godine imali smo jedan kratki trodnevni, četvorodnevni rat između Hamasa i izraelskih oružanih snaga, kada je gvozdena kupola pokazala svoju efikasnost. I od 100 projektila, oni su uspeli da obore 96 do 98 projektila. Znači, efikasnost je između 96 i 98%. Što je izuzetna efikasnost. Ali, sada ide ono ali. Nažalost, Izraelci su za ta 3-4 dana koliko je trajala ta operacija, utrošili svu municiju za gvozdenu kupolu. Što je iziskivalo da potpišu novi ugovor o zajmu sa Sjedinjenim američkim državama od 1,5 milijardi dolara da bi mogli da proizvedu municiju za sledeću. Koji je radijus delovanja tog sredstva i koliko bi gvozdenih kupola trebalo za ovoliki gvozdeni? Da vam kažem ovako, što se Ukrajine tiče, njima bi trebalo više od 200 sistema da bi mogli da zaštite zapadnu Ukrajinu i srednju Ukrajinu. Ovo je sistem koji se koristi, već sam vam napomenuo protiv čega. Ovo je stacionarni sistem. Još uvek nije razvijen pokretni sistem. Da. Samohodni. I najverovatnije bi organizovali odbranu, znači, zapadne Ukrajine, Kijeva, kao administrativnog, ekonomskog, vojnog, kulturnog, čak i industrijskog centra i tako dalje, i pojedinih delova kao što su Odesa, kao što su, evo ovde vidimo, i Čerkasi, Krivi Rog i tako dalje. Znači, gde se još uvek nalaze sistemi njihovi, odnosno fabrike za proizvodnju oružanih sistema. Da li je možda samo izgovor da neće dati ovo sredstvo samo da ne bi zapao u nečije treće ruke? Ja mislim ili je to stvarno isto? Da je to primarno izgovor. Naprosto Netanjahu zbog rusko-izraelskih odnosa, pa i svojih odnosa i aranžmana sa Putinom koji su višegodišnji, on neće prosto da naoružava Ukrajinu, a to ne može otvoreno da kaže. Formulacije koje je i koristio, one su čak onako, da kažem, malo otišle u efe, jer gvozdena kupola je odbrambeni sistem, a on kaže, boji se da će dospeti u ruke Irana. Pa onda bi Iran, kad bi imao gvozdene kupole u dovoljnom broju, mogao samo efikasnije da se brani od izraelskog napada, a nikako da napada Izrael. A osim toga, Iran ima dovoljno svojih raketa, sad već i ozbiljnog dometa, kojima može da gađa Izrael. Tako da
Netanjahu prosto neće da ga niko uvlači u to. Kao što ni Gruzija opire se da se bude uključena u ovaj front protiv Rusije, zato što ekonomski zavisi od ruskog tržišta i oni to vrlo dobro znaju i neće da sebi, što se kaže, gađaju ni u jednu nogu, a kamoli u obe. A osim toga, tu postoji još jedan problem. Izrael je do Netanjahua bio vojno prisutan u Ukrajini. Kad je Netanjahu preuzeo vlast ponovo, oni su povukli u jednom cugu 538 ili 547, kako u različitim izvorima, vojnih stručnjaka, savjetnika iz Ukrajine. Šta su oni tamo radili? Možemo samo da zamislimo. Neki su naravno bili i obaveštajci, pa radili su ono isto što rade i ostali, kažemo, Amerikanci, NATO-vci. Pa ko upravlja ukrajinskim pametnim sistemima? Pa ne upravljaju Ukrajinci. Ne upravljaju Ukrajinci. Ko po štabovima planira operacije? Pa ne planiraju Ukrajinci. Njihov glavnokomandujući, ako je još uvek u voznom stanju, general Zalužni, on je bio potčinjen tamo, ne znam tačno kako se taj personal zvao. Evo, u ovom poslednjem, juče, udaru po Kramatorsku, izginula su 52 ukrajinska oficira, uključujući dva generala, i preko 20 raznih savjetnika i takozvanih plaćenika stranaca, među kojima ima i Amerikanaca, samo u jednom udaru po jednom komandnom mestu jedne ukrajinske brigade. Ali da li je tu akcenat sada na tome da su to strani plaćenici, da su to stranci? To strani plaćenici, Lavrov je već rekao, ja mislim da je to ne zato što je Lavrov rekao, nego zato što to verovatno mora biti tako. Tu pod firmom stranih plaćenika ratuju aktivna vojna lica raznih zemalja, znači što ima puno takvih Poljaka, formalno ih demobilišu, iziđu, ima recimo, šta ja znam, kapetan je izišao iz aktivne formalne službe danas, a preko sutra zaglavio Ukrajini kao tobožni plaćenik. To se zna tačno šta je. To se zovu savjetnici. U svim ratovima do sada su se zvali savjetnici. Kao što je Colin Powell bio vidio. Zovu se na razne načine. Ima i jednog, i drugog, i trećeg, verovatno. Inače, tu postoje, oni imaju generalni problem. Malo pre kolega pomenuo, Ukrajina treba, da bi uspešno ratovala, ona traži od Zapada 350.000 granata osnovnog NATO-skog kalibra 155 mesečno. 350.000. A sva vojna industrija zemalja NATO pakta proizvodi 650.000 godišnje. Godišnje. I hoću samo da kažem, u vezi s onim da Rusija slaba i slabo ratuje. Rusija je do leta prošle godine uništila svo naoružanje koje je ukrajinska armija nasledila od Sovjetskog saveza i sama proizvela. Do rata. Do 24. februara. Od tada pa do negde novembra je, aj nek bude do nove godine, nije važno, uništila svo sovjetsko naoružanje koje je bilo u naoružanju na skladištima istočnoevropskih zemalja koje su nekad bile u Varšavskom ugovoru. Sad se uništava NATO-vsko naoružanje. I već su došli do toga da Ukrajina nema svoju proizvodnju granata 155 kalibra, a oni ne mogu da proizvedu. Ali vidite, već dva dana se nižu vesti o tom događaju u Kramatorsku. Prvog dana cela planeta je izvestila o tome šta se tamo dogodilo, da su tamo ubijeni civili, da su Rusi pogodili civile. Dve sestre su čak poginule u pizzeriji, sedeći, jedna od 12, jedna od druga od 14 godina i tako dalje, da je nekoliko desetina bilo žrtava. Danas saznajemo ovo što ste vi rekli, a to je 50 oficira, 20 stranih plaćenika, inspektora koji su bili na nekakvom sastanku. Kako ste vi izvestili o ovom događaju? Ne znam, iskreno da kažem, previše informacija meni prođe kroz da bi dnevno. Vidite, Rusija ne gađa nasumice, tek tako što ispali neku raketu, pa gde ona pogodi sad, da li će ubiti civile ili tako. Pretpostavljam da Rusija gađa sa nekim jasnim, sa apsolutno nekim jasnim informacijama da kad treba da nešto pogodi i da vrše evaluaciju vrednosti tog cilja, tako. Neće gađati kamion ili jedan vojni šator koji se nalazi recimo tamo na obodu tog grada. Hoću da kažem jednu stvar. Slaže se da su Rusi uništili većinu tog oružja i da je bi Ukrajina bez pomoći NATO pakta verovatno poklekla već posle dva meseca. Verovatno možda i mnogo brže od toga. Međutim, jednostavno kažem, loše postavljeni ciljevi su dali vremena, njima i dali su vremena da se organizuje NATO i sad smo došli tu gde jesmo. Ja želim samo da završimo celu ovu emisiju. Nećemo se pomiriti nikada u stavovima, niti ima smisla uopšte da pokušamo da ne metnemo jedni drugima. Ali vraća se na ono, kažem. Bilo bi dobro
da Rusija ovaj rat dobije. Ne zbog Rusije, ne zbog Srbije, nego generalno podele u svetu. Mora da postoji neki balast. Znači, znate kako, ja mislim da Kina još nije to postala. Rađa se jedna nova sila, to je Indija, ali to će biti potrebno još godine i godine pre nego što oni postanu svesni i da preuzmu stvari u svoje ruke. Sada su još vrlo zavisni od Amerike koja je dalje jednostavno od drugog svjetskog rata se pozicionirala da kontroliše svet. Ja samo izražavam bojazan da su u ruskom društvu i u ruskoj vojsci hitno potrebne promjene. Potrebno je nešto novo da se preispita, jer ako ćemo samo da kažemo mi oni dobro ratuju i sve ide samo od sebe, ne, to nije tačno. Znači, da li je ovo velika promjena? Evropska unija se zalaže za stvaranje dugoročnog odbrambenog fonda za Ukrajinu. Šta kaže Borelj, Milice? Evropska unija treba da razmotri pretvaranje Evropskog mirovnog fonda koji je korišćen za finansiranje oružja za Kijev u trajnije sredstva za dugoročno naoružavanje zemlje. To je predložio danas visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj. Razgovaramo o bezbednostnim obavezama. Sa moje strane to znači da vojna podrška Ukrajini mora biti dugoročna, tokom rata i posle rata. Obuka se mora nastaviti, modernizacija vojske mora da se nastavi. Evropski mirovni fond za Ukrajinu možda mora da postane odbrambeni fond Ukrajine. U Briselu se održava dvodnevni samit lidera Evropske unije na kome su glavne teme nastavak vojne i finansijske podrške Ukrajini, situacija u Rusiji, evropska politika migracija i azila, kao i odnosi sa Kinom i Južnom Amerikom. Dobro, hvala ti, da vidimo brzo jedan komentar. Sada, Saro. Pogledat ćemo još jedan video komentar o najaktuelnijoj temi. Jaka Rusija je u interesu svakome. Jaka ne na nekakav rmbađevski način, kao što je sada, ona je sada sve slabija. Ukrajina je sve jača i tu je Prigožin i Ukrajina će biti problem. Da mi budemo jasni, niti Ukrajina se drži ratnog prava i niti ona će biti problem Zapada. Odnosno problem svjetski. A Rusija je u tu poziciju moći dovodila, zahvaljujući Putinu. Ali sve su to kotačići, kao što je i Biden kotačić. Vi se smijete da je Biden nesuvisao, američka politika nije nesuvisla. Ali on je u toj politici kotačić koji je možda bliže površini, ali nikako to nije ta politika. A vi nastavite da učestvujete u programu. Dobro. I da zaključimo, što očekujete da će se dogoditi ovog leta? Kako će se razvijati dalje sukob? Da li će Ukrajinci u finišu svoje kontraofanzive se i dalje truditi da vrate ono što su zauzeli Rusi? Ili pred ovaj summit NATO može da se očekuje nešto krupnije? Pa, nema više šta krupnije mi da očekujemo od Ukrajine. Ukrajina može sad sa ovim snagama kojima raspolaže da nastavi da ide ako bude mogućnosti metar po metar napreda, koliko će to da traje i dokle će to da traje, stvarno je jako teško prognozirati. Da li će se završiti ovoga leta? Ne vere. Može da potraje još sigurno godinu dana, bez obzira šta se desi i na samitu u Viljnusu i na količinu naoružanja koja se bude dostavljala. Ja sam već jednom rekao da sem javnih ciljeva koji se proklamuju u ratu, postoji i onaj drugi deo ciljeva koji se ne vidi, koji se ne saopštava javno. A jedan od ciljeva koji je saopštio Putin pre godinu i po dana, evo skoro kad je počeo ovaj sukob, je i vraćanje, ponavljam to već možda drugi ili treći put, NATO pakta na granice iz 1997. godine. To nije moguće ostvariti ukoliko se ne slomi NATO pakt. A kako će to uspeti, ostaje nam da vidimo. Da li vas nešto plaši tokom leta? Pa ništa. Rat mora još da traje. To je u interesu, da kažem, onog dela sveta koji Kinezi zovu velikom svetskom zajednicom, odnosno svetskom većinom. Svetska većina u njenom je interesu, interesu opstanka čovečanstva da se NATO svede na odbrambeni savez tamo nekih zemalja koji ne brine ni o Kosovu, ni o Srbiji, ni o Ukrajini, nigde van svojih formalnih granica i da se zaista vrati na granice
na kojim, gde je bio pre te ekspanzije koja je upravo pomenuta. Ukrajinci nigde nisu prošli i nema šanse verovatno ni da prođu. Oni su sada, ubacuju ovih dana, svoja dva korpusa, 9. i 10. ubacuju u borbe. Ti korpusi su bili predviđeni da ne da probijaju linije, nego kad probiju ove brigade koje su bile ubačene u borbe prethodnih dana, kad naprave negde prolaz, da onda oni uđu i da dalje razvijaju ukrajinski uspeh, verovatno prema Krimu ili prema Melitopolju ili Berdjansku, znači prema obali Crnog mora. To se nije dogodilo, oni sad u očajanju, zato što se Viljnus primakao, da bi neki uspeh kakav odglumili, ubacuju svoja dva korpusa, iza toga je za sada praznina, nema ničega i samo još nešto kratko povodom Kine. Ali vrlo kratko, molim vas. Baš kratko. Dobro. Baš kratko. Kina je već sada na moru, ima veći broj borbenih ovih brodova, nema samo u podmornicama slabija od Amerike, ali ima na Pacifiku ima veći broj brodova nego što imaju Sjedinjene Američke Države i to za 1,5 put. A 2027. godine najkasnije imaće i veću udarnu moć. To je jedno i drugo. Kina više nije ona Kina koja gleda svoje i interesovala je samo ekonomska globalizacija. Sad je zanima i multipolarni svet i njen drugi čovek u njenom predstavništvu stalnom u Ujedinjenim nacijama, Amerikancima, Britancima i ostalima je posavetovao pre 4 dana javno. Ajde, gospodo, predlaže Kina da otvorite pregovore između Velike Britanije i Argentine, čije su Foklandska ostrva. Šta vi kažete? Vi zaključite ovaj razgovor. Evo, potreslo su me ti pangvine na Malvinima. Šalim se, slažem se, mislim da su Malvinije, da nisu Foklandi. Znate kako, iz ugla Srba svet ne može da se vrati na pre 99. godinu i da je NATO pakt mogao da neko, postala neka sila, da li u Pekingu ili možda u Moskvi, da spreči NATO pakt da nas bombarduje 99. godine. Nažalost, to nije moguće. Mi živimo u NATO okruženju i ovaj vrat se vrlo utiče na nas, upravo sve što se dešava na Kosmetu, sve što iz Prištine dolazi, pokušavaju da nas isprovociraju, da napravimo neki pogrešan korak i da oni kažu, jeste, to su ti mali Rusi koje mi vas u svo vreme upozoravamo. Srbija se bori protiv toga. Želim da se ovaj rat, volio bih da se ovaj rat završi, jer jednostavno, to je jedna velika klanica. Nebitno je da li su ginu jedni ili drugi. Ginu u svakom slučaju. Jedni i drugi su pravoslavci, trebalo bi većinom, jer tako govorim, tu mislim na Ukrajince. I pravo da vam kažem, bilo bi lepo da se vratimo na svet pre 24. februara, pre nego što je počelo sve da proskupljuje, tako, i da se polarizuje svet i mi tako mali da gledamo šta će da bude sa nama. Volio bi da Srbija bude jedna uspešna zemlja i da se ne bavimo više Ukrajinom i ratom u Rusiji. A kažem, volio bi da taj rat prestane, jer pravo da vam kažem, utiče na sve nas. I Rečenicu, bukvalno. Mislim da je bilo pošteno, ja sam preskočio neke moje stvari, tako da hoću da vam kažem, voleo bi da imamo neki drugi narativ u Srbiji, da se bavimo umjesto Ukrajine. Da čujemo samo tu jednu rečenicu. Bukvalno jednu rečenicu. Oni sve će biti bolji i podnošljivi za sve narode, pa i za nas, kad oni koji sad govore da smo mi mali Rusi, prestanu to da govore, a prestaće samo kad budu vraćeni tamo gde je njihovo mesto, jer oni koji nas optužuju i deluju prema nama, kao prema malim Rusima, oni projektuju na nas ono što njima odgovara, to su neokolonijalne i, što bi Lenin rekao, imperialističke stvari koje se tiču nas. Oni nas ne smiju da smatraju malim Rusima. Mi smo za njih Srbi i to će morati, ako Bog da, ako svet bude multipolaran, iskreno, realno, morat će to da nauče. E, da budemo Srbi za sebe, da ne budemo za drugi. Eto, to je suština. Pa hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam što ste bili gosti u programu i hvala vam na ovom interesantnom razgovoru. Hvala. Milice, da čujemo sad opširnije političke izjave. Šta kaže Zelenski? Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je tokom sastanka sa predsednikom Poljske Andžejom Dudom i predsednikom Litvanije Gitanasom Nausedom u Kijevu da očekuje da će Ukrajina na samitu NATO u Viljnusu u julu dobiti jasan signal o svojoj budućnosti u alijansi. Ako alijansa želi da bude moćna i ne vidi svoje postojanje bez Ukrajine, trebalo bi da dobijemo bar neki modalitet naše budućnosti u NATO, neke konkretne stvari. Ne govorimo o članstvu danas, razumemo da tokom rata ne možemo poslati članica NATO, ali moramo dobiti uverenja da ćemo posle rata biti. I upravo to je signal koji želimo da dobijemo da će Ukrajina nakon rata biti članica NATO. Poseta predsednika Poljske i Litvanije je još jednom potvrda snažne i pravovremene podrške Ukrajini, a posebno uoči samita NATO u Viljnu.
Vilniusu. Zahvalan sam za vodstvo Varšave u stvaranju tenkovske koalicije i aktivno učešćuje u koaliciji boraca. A ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov okarakterisao je danas odnose Moskve i Zapada kao borbu svetova, dodavši da Rusija više ne može da se oslanja na ranije postignute sporazume sa Zapadom, uključujući i one pravno obavezujuće. Date su izjave da se SAD ne mešaju u unutrašnje stvari Rusije, da ne planiraju promenu režima u Rusiji. To je rekao koordinator za strateške komunikacije, gospodin Kirby, ako se ne varam. Poznajući istoriju mešanja Sjedinjenih država u promene režima, takva izjava zvuči donekle veštački. A Izrael je saopštio da ne daje gvozdenu kupolu Ukrajini jer bi mogla da završi u rukama Irana. Izrael ne daje sistem protivvazdušne odbrane Iron Dome gvozdenu kupolu ili drugo oružje kijevskom režimu zbog zabrinutosti da bi ono moglo da završi u rukama Irana. To je izjavio izraelski premijer Benjamin Netanyahu. Mislim da je važno razumeti da nas brine mogućnost da bi sistemi koje bismo dali Ukrajini dospeli u iranske ruke. Teheran bi, ukoliko bi se to dogodilo, mogao da upotrebi izraelsko oružje protiv Izraela. Mi smo gusto naseljena zemlja. Gvozdena kupola obara rakete koje gađaju izraelske naseljene centre. Ako bi taj sistem dospeo u ruke Irana, milioni Izraelaca bi ostali bez odbrane i bili bi u opasnosti. U sredu je u glavnoj džamiji u Stokholmu jedan muškarac u znak protesta pocepao i zapalio Kuran. Oko 200 ljudi gledalo je ovu akciju. Čovek je prvo iščupao stranice iz Kurana, njima obrisao cipele, zatim u knjigu stavio slaninu i zapalio je. Rusija duboko poštuje Kuran i verska osećanja muslimana. Nepoštovanje ove svete knjige u Rusiji je zločin. To je izjavio ruski predsednik Vladimir Putin, ističući da ova praksa nije uobičajena u svim zemljama. To je sveto za muslimane i mora biti sveto za sve. Znamo da se u drugim zemljama ponašaju drugačije i da ne puštaju verska osjećanja ljudi. Kažu i da to nije zločin. U našoj zemlji to jeste zločin. Lideri Evropske unije okupljaju se u četvrtak u Briselu na dvodnevnom skupu koji će se fokusirati na zaštitu istočnog krila bloka od ruske agresije i jačanje odbrambenih kapaciteta Ukrajine. Šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen rekla je da je dramatična pobuna Wagnerovih plaćenika u Rusiji tokom vikenda pokazala duboke pukotine u Putinovom sistemu. Razgovarat ćemo o Ukrajini u pozadini pobune kojoj smo bili svedoci prošlog vikenda, a ovo je pokazalo duboke pukotine u Putinovom sistemu. Ova pobuna prošlog vikenda će također imati naknadne potrese koje ćemo videti. Što je važnije da udvostručimo podršku Ukrajini, bilo da se radi o vojnim sposobnostima ili finansijskoj podršci. Veoma je važno da ovde budemo dosledni. Također treba imati na umu da erozija Wagnera neće imati ulogu samo u Ukrajini, već će igrati ulogu i u Africi, jer je Putin projektovao svoju moć preko Wagnera u Africi i ovde ćemo sigurno videti posledice erozije. Portparol Kremlja Dmitri Peskov je, odgovarajući na pitanja novinara o tome gde se nalazi general Sergej Surovikin, preporučio da se kontaktira Ministarstvo odbrane, napominjući da predsednik Rusije Vladimir Putin kao vrhovni komandant sarađuje sa ministrom odbrane i sa načelnikom generalštaba. Preporučujem da kontaktirate Ministarstvo odbrane. Nemam šta da kažem o Surovikinu, pored onoga što je već rečeno na ovu temu. Što se tiče svih strukturnih jedinica u okviru ministarstva, molim vas da kontaktirate ministarstvo. Evropska unija se zalaže za stvaranje dugoročnog odbrambenog fonda za Ukrajinu. Evropska unija treba da razmotri pretvaranje Evropskog mirovnog fonda koji je korišćen za finansiranje oružja za Kijev u trajnije sredstvo za dugoročno naoružavanje zemlje. To je predložio danas visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell. Razgovaramo o bezbednostnim obavezama. Sa moje strane to znači da vojna podrška Ukrajini mora biti dugoročna, tokom rata i posle rata. Obuka se mora nastaviti, modernizacija vojske mora da se nastavi. Evropski mirovni fond za Ukrajinu možda mora da postane odbrambeni fond Ukrajine. A američki predsednik Joseph Biden je ove nedelje u dva navrata greškom nazvao Ukrajinu Irakom. Biden je upitan u kojoj meri je ruski predsednik Vladimir Putin oslabljen zbog neuspešne pobune u Rusiji i u odgovoru pomešao Ukrajinu i Irak. Teško je reći, ali on očigledno gubi rat u Iraku, gubi rat kod kuće i postao je pomalo nepoželjan širom sveta.
A da li je slučaj Vagner zaboravljen u Kremlju i šta su za Moskvu mirovni predlozi ozbiljne prirode? To je za naš program analizirao general u penziji Vinko Pandurević. Živ, bar po ovome što smo čuli. Dugo smo se pitali gde je, sa šta se sad nije zbiva. Ja sam baš ovde u vašem studiju jednom priliku rekao, verovatno se povukao u neku osamu, što bi se reklo, i planira tu kontraofanzivu sa svojim saradnicima. Verovatno je to tako i bilo. I on je sada u razgovoru sa načelnikom Združenog generalštaba američke vojske saopštio situaciju na frontu, neki način referisao, jer to mu je i glavni šef kada je reč o ofanzivnim operacijama u Ukrajini, i oni su neki način izvestili u pozitivnom smislu, govoreći o određenim uspesima, ne toliko značajnim, ali ipak postojećim. Da li se taj uspeh može dovesti, ako je uspeh u nekim širi razmerama, ovo što se zbivalo sa Wagnerom, nisam u potpunosti siguran. Da je pokušaj pobune ili puča, ja to ne bih nazvao puč, jer su ovi iz Wagnera van institucionalna organizacija, uticalo na stanje na frontu, delimično jeste. Da se povuku ruske oružane snage iz Ukrajine zbog ovakvog nečega, to je iluzija, da izbio građanski rat, ne bi se povukle. Došli bi tu neki preokret, pregrupisavanja, slabljenje fronta i ostalo, da se oni povuku zbog toga, ne. Putin institucionalno mislim da nije oslabljen. U nekom smislu jeste nastupila određena vrsta psihoze i unutra vojnog i političkog i državnog vrha u Rusiji, kad su sad svi konačno shvatili čije Prigožin. Ja sam siguran da su mnogi ljudi u oružanim snagama Rusije smatrali da on crpi autoritet iz autoriteta Putina. Zato je neupustan da krene u Rostov, sa Rostova, Voronjež, da ide prema Moskvi. Prosto se ljudi u to nisu mešali. Oni mogu biti uništeni vrlo brzo. Ali je sada potpuno jasno da je Prigožin jedan samozvani komandant, samozvani vojskovođa, koga treba staviti u neke okvire. Putin će to iskoristiti, ne odmah, verovatno, za neke krupne promjene i u vojnom vrhu, jer specijalna vojna operacija, ili kako drugi kažu, agresija, ne ide ni približno po planu koji je trebao. Da se nešto mora menjati, mora, a prvo se menjaju ljudi, jer to je ključno, tehnika je uvek ista, mora dirigent neki novi doći. Srđane, čuli smo današnje izjave. Dobro, hvala ti, Milice. Da vidimo sada prognozu. Saru, izvoli. Vedro je već u Beogradu, trenutna temperatura je 20 stepeni, a pred nama je vedra i prijetna noć. U Srbiji sutra sunčano i toplije nego danas, temperatura će ići do 30 stepeni u većini predjela. U narednim danima će biti toplo, vetar će biti slab do umeren jugozapadni, a pritisak oko normale. Minimalne temperature u Srbiji kretaće se od 11 do 16 stepeni, maksimalno od 29 do 31 i uveče se očekuje prijetno i vedro vreme. U Beogradu sutra također sunčano i toplo, u narednim danima temperatura neće prelaziti 30 stepenja, ali će biti toplo. Tokom vikenda očekujemo lokalne pljuskove, smenu oblačnih i sunčanih intervala, a od ponedeljka ponovo suvo i sunčano vreme. Prema podacima sa sajta BeoEko kao i AirVisual, vazduh u Beogradu je dobar. Beograd se nalazi na 87. mestu u svetu po zagađenosti vazduha, dok je danas vazduh najzagađeniji u Washington DC-u. U regionu sutra je toplo i sunčano, maksimalne temperature kretaće se od 27 stepenja u Ljubljani do 33 stepena u Atini. U centralnoj Evropi sutra očekujemo hladnije vreme, naročito u oblasti Alpa i u Nemačkoj, gde će padati kiša, kao i na jugu Skandinavije. Najhladnije će biti u Irskoj, najtoplije duž Sredozemlja. Na jugu i jugoistoku Evrope, kao i u Španiji, maksimalne temperature kretaće se od 18 stepeni u Dublinu do 33 stepena u Atini i 37 stepeni na jugu Španije u Andaluziji. I za kraj vidjet ćemo važne vesti iz sveta o vremenu. Velike vrućine uzrokovale su najmanje 13 smrtnih slučajeva u Teksasu, kao i jednu u Luizijani, dok trenutno pogađaju veći deo jugoistoka te zemlje. Kancelarija Nacionalne meteorološke službe na jugoistoku Luizijane izdala je upozorenje o prekomernoj vrućini već 16. juna, najranije ikada u godini za tu oblast, rekao je meteorolog. Vladina upozorenja o vrućini u sredu su se proširila na Mississippi, Alabamu, Tennessee i olujom pogođen Arkansas. Previše je vruće da bismo izlazili napolje i samo šetamo okolo znojeći se bez prestanka. Dakle, da nisu instalirane fontane i slične stvari, mi bismo provodili vreme u kući do kraja leta. Nacionalna meteorološka služba upozorila je da su suvi, vrući i vetroviti uslovi rizični i mogu uzrokovati opasne požare u delovima Teksasa, Novog Meksika, Arizone, Kolorada i Jute. U okrugu Webb u Teksasu, gde je vrućina uzrok 11 smrtnih slučajeva, okružni medicinski istražitelj kaže da su ove temperature bez presedana.
Video snimak sa juga Indianapolisa prikazuje masivni tornado koji baca krhotine kroz vazduh. Nacionalna meteorološka služba izdala je u nedelju upozorenje o tornadu za delove Indijane, Mičigena i Ohaja. Prognoze za naredne dane, a vi ostanite sa nama. Dobro, hvala ti. Evo sada kako izgledaju sutrašnje novine, Informer, centralna priča, šef Kremlja kažnjava izdajnike, Putinova čistka, Gerasimov i Surovikin su već bivši, to piše ovaj dnevnik. Večer novosti sutra saznaju, niko neće na kormilo ribnikara, to je centralna priča. Blic, šta radi najmlađi masovni ubica na svetu i kako je obezbeđen? Policija čuva dečaka ubicu non stop, to piše Blic. Srpski telegraf, prvi put progovorila Kostina majka Miljana, pustite mi dete, on nije krivično odgovoran, drže ga zatočenog, neće odustati od njega. To je naslovna strana Srpskog telegrafa. Kurir sutra, najveći skandal u istoriji srpskog sporta, afera. 30 košarkaša iz Srbije nameštalo mečeve, igrali za platu od 500 evra, a od mućki zarađivali milione, piše Kurir. Alo sutra, za ležaljke dnevno 180 eura, ovo je pljačka, sunčanje uz more skuplje nego smešte. I onda koliko koštaju gde ležaljke? Crna Gora od 10 do 180 evra, Grčka 10 do 150, Hrvatska 5 do 130, Turska od 4 do 40 evra, piše Alo. Politika sutra, Kurti traži uklanjanje 48 srpskih vojnih baza, piše ovaj dnevnik. Zatim, Novosadski dnevnik u Sremu, najduži tunel u Srbiji, Smajli kroz Bačku i Banat. Vesti sutra, vesti nas hrane i školuju, štićenici humanitarnog mosta uočaju zbog pokušaja gašenja naših novina, to pišu u vesti. Da vidite, Ekspres izlazi sutra, poslednji valcer, piše Ekspres, pečat, sutra Putin i oružani metež Wagnera, istorija u 20 sati, to je pečat. Kako će vesti biti u petak, to zavisi samo od vas. Prijatno večer.